Grad Niš i Uprava za poljoprivredu i razvoj sela raspisuju konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za sufinansiranje mikroprojekata u poljoprivredi, nabavku rasnih priplodnih grla, nabavku višegodišnjeg sadnog materijala, kupovinu poljoprivrednih mašina i opreme, investicije za unapređenje proizvodnje, preradu i marketing, podršku unapređenju agroturističke ponude, razvoj preduzetništva na selu, podršku aktivnostima koje imaju efekta na žene i omladinu. Konkurs je otvoren do 15. oktobra. Za sve dodatne informacije obratite se na telefon 018 505 699 ili lično na adresu ulica Leskovačka broj 4, Niš.